Parking servis iz Vranja broji oko 1000 parking mesta, od toga 800 ulične i 200 zatvorenog tipa. Ovog puta je ovo preduzeće obezbedilo još 20 slobodnih mesta u ulici Proletarskih brigada, gde će usluga naplate parkiranja početi od 1. avgusta. Protekli period, znači u zadnjih mesec dana smo obeležavali tamo nova parking mesta u skladu sa saobraćajnim projektom koji je stupio na snagu juna meseca prošle godine. Znači evo, posle godinu dana, eto da ne bude sve odjedan puta obeleženo, kako se zove, svaka ulica, svaka lokacija, odlučili smo da malo sačekamo i da sada obeležimo ta parking mesta i da stavimo u funkciju. Tako opet kažem, od 1. augusta ulica Proletarskih brigada, 20-ak novo obeleženih parking mesta kreće sa naplatom parkiranja. Stanković istakao da postoje mali tehnički problemi kod zelene pijace Bujkovski most, ali da će oni biti rešeni u što kraćem roku. Imamo malih tehničkih problema sa električnom energijom što se tiče parking prostora kod zelene pijace Bujkovski most. Ekipe električar rade na otklanju tih kvarova. Nadam se da će u narednih par dana da i to pustimo u funkciju. Tako da što se parkiranja tiče, nemamo nekih problema, osim da kažem da je eto, za nekih 20-30% smanjen broj korisnika na parking mestima. Direktor parking servisa u Vranju je i apelovao na vozače da kada se parkiraju da to urade po propisu u ravni obeleženog mesta, a ne da zauzimaju dva, jer će na taj način biti novčano kažnjeni.